Samo na selu miris proleća donosi jedinstven ugođaj koji je vratio Minelu i Milana Čungulovića u njihovu domovinu. Iako je ovaj mladi bračni par deo života proveo u inostranstvu, zajednička odluka bila je da se nastane u Vratniku kod Negotina, gde su nastavili poljoprivrednu proizvodnju kojom se bave i Milanovi roditelji. Odlučili smo se za taj korak, pošto ovdje imamo kuću i onda imamo imanje, dosta imanja, i rešili smo da probamo proizvodnjom bukovače, belim lukom, planiramo zasad jagoda, zatim plastenike. Planiramo i šampinjone i otkup vrganja, ali to o tom potom. Belim lukom, zato što ga ovdje nema, niko se time ne bavi, pa smo zato odlučili da to krenemo. Poznato je da se na selu radi od jutra do mraka, ali je na ovakav život oboje su navikli. Kažu da će više vremena provoditi sa svojom decom jer će svi biti na okupu. I zdravlje i život na selu je zanimljiv. Svakog dana se nešto novo dešava i uvek imate, znači, oko bašte, oko kuće, uvek imate te neke aktivnosti. Sada postepeno usavršavaju proizvodnju pečuraka, čiji će jedan deo biti i mariniran. Odlučili smo se za to zato što se meni jele bukovače, pa smo otišli u najbliži grad u Negotin, tražimo, nema ih nigde. Pa smo mi krenuli za sebe, stavili smo par džakova i onda smo vidjeli da su ljudi zainteresovani za to i tako smo mi, sad imamo neku proizvodnju, nekih 250 džakama, da i to je malo, planiramo da idemo na dosta veću proizvodnju. Ovde imaju uslove i za organsku proizvodnju, tako da se ideje iznova rađaju. Što se tiče pečuraka, uglavnom imaju obezbeđen plasman, jer jedan deo ostaje na istoku Srbije, dok ostatak završi van naše zemlje.